To je to, kod nas je danas Melit. Melit, kako si, šta radiš, šta ima? Evo, svratio malo do prijatelja ovdje iz Krnječe i tako. E, odmah vidim da secka. Reci nam, ti si rodom iz Krnječe ili odakle si? Ne, ne, ja sam rođen u Pančevu, moji su sa Šarplanine iz Drakaša. A živim u Beogradu od svoje 4. godine. Aha, okej, okej. Reci nam ovako, pre nego što pređemo na ekipu, pošto, da kažemo, dosta nas, ne svi, imamo se ti život pre Kafe Zaleta, ali dosta nas znaju tebe putem Kafe Zaleta i da te pitam ovako, čime se baviš u slobodno vreme, neki hobi, šta radiš, tako? Inače radim građevinu, radio sam sve i svašta od građevinskih radova. Najviše sam se zadržao na vodovodu. 7 godina sam radio u dve firme. Jedna Prote Invest, druga Marković Granja DO. Dobar sam bio u tom poslu. Po Nemačkoj sam radio vodu, struju. I tako. U Nemačkoj si bio? A u kojem si gradu bio tamo i koliko dugo? Winterberg Park Hotel. To sam sve radio, znači i zidarske radove i montaža stolarije i svašta. Bravo, bravo. Onda je to već neki drugi standard, ga pričamo o Nemcima. Da. Reci nam što imaš ovako neki drugi hobi, ili voliš, ne znam, da li ti merak da znamo da voliš da zapališ cigaru, što si malo pre uradio, ali ovako drugo, ili imaš kako? Pecanje. Kako? Šta to piješ, Schweppes? Ne, pivo. Nisam dobro vidio. Stiglo danas iz Tuzle neko zajedno. Zato ja to nisam prepoznao. Dobro, dobro, dobro. Znači, građevina uglavnom. Vidjeli smo u klipovima da se baviš time, ali poslije ćemo tome. Reci nam, koji je tvoj put bio, da kažemo, do Kafe Zale? Kako si ušao u ekipu? To sam na poslu, onako, gledao sam klipove i sve ranije i onda jedan drugar, kolega, kao ajmo u kafanu, u Kafe Zale, znaš. Gdje sam ja bio malo i skeptik, ono, gdje vred idem tamo da nas prebiju. Znaš, kao, ma neće niko te bije, ono, otišli tamo, dopalo mi se, napijali se tu, onda posle, ono, u prolazu stalo, te napomenem, pošto mnogi ljudi pričaju da živim s roditeljima, kad idem kod mojih, jednu nedelju ili u dve nedelje, nebitno, ja prolazim kroz Krnječu. I tu zastane malo, popričamo, družimo se i idemo dalje. U povratku isto tako i to je cela priča. I tu negdje si ušao u te neke radove. Da, da. A tebi je bio ovaj intro, neka, da kažem, intro emisija kod, kod Uke beš? Kod Uke, da. Pa, pre toga kad su pokojni bokseri Prcko pili vinjak, aj, Pelinkovac. E, pa tu se ja isto vidim u snimku da snimam ceo događaj. Je to u bašti bilo, ne? Ne, ne, unutra, u bivšoj kafani. Aha, aha, to vidiš. Useravamo se zove snimak, tu je prvi put da se ja vidim na snimku. Aha, useravamo se, tako se zove. Kvalitetno se useravamo. Kvalitetno se useravamo, dobro, dobro, baš ću bacim oko na to. Znači, tu si ušao i sad si tu, po nekima si najveća zvezda, po nekima si i nisi zvezda uopšte. Ljubomora, vrati, ljubomora, svi bi da budu na moje mjesto, da se razumemo. Tako je, pre svega bih, pre nego što te pitam kako se nosiš time, s tim hejtovima, hejterima, da te pitam... Prvo jutro, ono, kad sam vidio hejtove, iskreno nije mi bilo dobro. Znaš, zapitao sam se da li ne treba to da nastavim, da li ne. Onda sam skapirao da su to u stvari žohari. Da su to isti ljudi, oni koji su pisali Melita bi svaka majka poželjala za zeta, bla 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 i tako dalje. Prvo te mazili i pazili, a sad te hejtuju, pa da. Na kraju sam skapirao da od 800 komentara 500-600 je bilo na moj račun. Znači, neko odvojio da napiše moje ime ili pogrdno ili bilo kako god. Skrenuo sam u pažnju.
Ali Melite, moram ti kažem, znači to ide, to je već neka rutina. Da svaki novi član, da kažem, uvek ga dižu u nebesa, a posle ga hejtuju, posle nekog vremena. Posle ga pljusnu od betona, onako po slinu. Da, ali baš imam neku zanimljivu anegdotu u vezi toga. Ne znam koji put kad sam bio dole do ekipe, od ovih svih puta, ja i Melit smo imali live tamo u mom apartmanu i palili live i samo pap, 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 samo bili hejteri. Sad se palim od subote, krećem i ja da se uključujem. I treba. Da lajlem, pa I treba. neka pišu. I treba. Moram da napomenem, sad kad snimamo je ostao jedan dan do tvog release partija, dok izlazi tvoja nova pesma, Prvenac. Kako će se zove prva pesma? Pečem, ne vadim. Pečem ne vadim. Brum, pum, pum. Šetica čaja, med i papaja, trosti jaja, i kobaja, i čokolada, i limunada, lubenica hladna, pinja kolada, i tako dalje. Bravo, bravo, bravo. Meni se stvarno sviđa tvoja pesma. Nisam ti ušao u bulju, ali stvarno ti kažem. Reci mi, kakva Inače, očekivanja? to mini spot, video sam. Ma sve, od spota do organizacije, produkcije, do problematika, do tvoje sposobnosti, da kažemo, nisi pevač iz početka, ali si to lepo odradio, mnogo dobro odradio, svaka ti čast na tome. Nego te pitam, kakva očekivanja imaš na pesmu? Nadam se da će dobro da prođe, pošto još nismo imali ovo na kanalu. Obično su bile one Miloševe. Nećemo o tome. Nećemo tome drugi put. Kapiram, kapiram. Ne, opet kažem, znači, kad se ovo emituje, kad se ovo pušta, to će, pesma je već izašla, tako da uđite na Zale Music, ali pretpostavljam da svi što gledate, znate ko je Kafe Zale i Zale Music. Dalje bih htio da te pitam, imamo nešto zajedničko, mislim, imamo dosta zajedničko što nas spaja, ali jedan naša, neki naš zajednični fetiš, jeste taj žohi. Kako on tebi daje neko zadovoljstvo u životu? On jednostavno traži da ga ti zgaziš ko žohara. Ako Evo to ne uradiš, onda samo će ti nabije pritisak, neće Miloš biti ispunjen. Samo će ti istrošiti energiju. Ako mu ne uzvratiš, to je za njega ono džaba, ništa. da. Znači, ti smatraš da on to traži, njega to loži, jako ga loži da ga neko gazi. Jako ga loži. Dobro. Mi smo čuli negde u klipovima, još uvijek tu da se nadovežemo kafe zale, da si ti učio zanat od Miloša što se tiče vode ili struje i vode. Da li ti delujem tako? Pa tako je on rekao, tako je on rekao. A dobro, to što mu ja dajem podršku i što mu dajem malo vetar u leđa, to ne znači da je tako. Da. 2003. radim građevinu. Pre toga sam radio kao trgovac u trafici. Znači radio i treću smenu, radio i prvu, drugu, nebitno. To je to. Onda Video kad sam sam. se rešio građevine, počeo sam da radim onu klasičnu fizikaliju, ideš uz majstore razne razne, naučio sam dosta poslova, a od Miloša... Nema vajde. Ja sam video po tebi da znaš dosta pravila, gledam Miloša, okej, on zna, on je bio kod mene u Smederevu, tamo popravio neki prekidač, neku sijalicu tamo, ali mislim, on može da se uputi u posao, brzo je to, ali mnogo, po meni, gleda da skrati posao, gleda da isfušera, tako dalje, a vidio sam da ti stvarno hoćeš da radiš po propisu koliko toliko možeš. Odakle ti to, je to iz Nemačke ili već pre toga? Pa iz Nemačke i ovde, radio sam sa ozbiljnim ljudima, nisam radio sa... Znači, prvi susret sa strujom, da kažem ono da se radi kao elektrika, nekad to je bilo sa firmom Stan Elektro iz Beograda. Tu smo radili Beer Fest na Dorćolu, dok se još održavao na Dorćolu. Na Kalemegdanu. I tu smo sprovodili struju za ove što izlažu svoje pivo. Da, E da, onda je tu da. bilo ono, ne znam koliko je bio jedan u
tikač da im se postavi, ljudi su htjeli po 3-4, ipak imaju frižidere, više osigurača i onda je tu uvijek bilo... Da, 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 Kićanović. Majstor se zvala Jova, možda i pokojni, sad ne znam, s njim sam prvi put imao susret sa... Mada i Ćale moj isto radi, popravio i televizore, popravio sve i svašta, znači struja mi nije strana. Aha. U 5. godini me valjda otresla struja prvi put. El, kroz telo ili samo ovako? Ovako, pošteno. I ja sam onaj koji je gurno 2 eksera u utičnicu. Au. Au. A slušaš loše priče, znaš kao neko dete, ono naš gurnu ekser. Ja probam, ono ubacim jedan ekser, ništa. Ubacim u drugu rupu, ništa. Pa čekaj bre da vidim, ja dva. Da. Su palci, bukvalno. I kažem prsti, bili sprženi onako od... E, čekaj, ovdje će malo sečemo, čekaj malo se povrati, e sad, tu je wireless, tu je internet, čekaj. Povratio se internet, dobro, znači, dobro, e, osjetio si čar struje, kako može da se, ja sam par puta isto osjetio to, ja sam jednom ovaj, tu u centru Štokholma, ovdje je bila dozna, a ovdje sam držao za uzemljenje. I kroz cijelo srce, vrate, kad je počela drma, nisam mogao da se odvojim. Sa srećom sam bio na merdivinama, pa sa težinom sam, gravitacijom sam pao dole. Ali, ne daj Bože nikome. A reci nam u vezi vode, gdje si to naučio? To sam počeo da učim u firmi Prote Invest, na Vračaru. I... Tamo sam otišao samo da štemujem, da pripremam majstorima. Onda vidiš da ti majstor lupam za kanalizaciju. Loša ocrta, uglove, sve, ti štemaš, nije to. Da. I moraš opet da štemuješ, da popravljaš kad stigne materijal. Da, onda sam počeo sam da crtam sebi razvod po podu, ono, i po zidovima. I štemam, i s pripremom, spakujem. Onda sam se uhvatio i pegle, i cevi, i svega. Radio i pocinkovane, i na presu, što se rade, geberitove cevi, alupleks, i grejanje, sve i svašta. Reci nam, od svih tih zanata, koji ti je ovaj najomiljeniji? Šta najviše voliš da reži? Sitnih. Pa nemam pojma, ono nešto oko vode, čačkanje i to. Voda. Zamena ventila, nešto tako. Zanimljiva priča, opet anegdota. Ja i Meli smo pričali, da li beše pre neki dan u vezi Miloševog planiranja u vezi letnje kuhinje tamo, osigurači i tako dalje. Vidjet ćemo kako će to biti, ali nadamo se... Dobro. Vidjeno ti to kompletan razvod kako je uređen i na šta je povezan. Mogu samo da kažem, Melit je upućen i on će da nam sve to kaže kako je. Dobro, idemo dalje. Reci mi ovako, Kafe Zale ekipa, ko Kafe Zale ekipa, dosta si bio, ima dosta emisija, ti si glavni u našoj kuhinji, da li ti nekad dođe ono da nemaš više ideja što da spremiš ili... Pa trenutno sad nemam. Da. Nikakve ideje. Pa malo ćemo da iskuliramo, neka spremam luka, brati, još neki, ja ću malo da iskuliram neko vreme dok se ne uradi ova letnja kuhinja, kad se to završi, kad se finišira, radimo nešto. A što ne sprema Miloš? Mislim, Žohi. Pa može i on, ali... Mrzi ga. Koji struju. Dobro. Mogu ipak da ti pohvalim, bio sam tamo dosta puta i kad si spremao i mogu ti kažem da je tvoja hrana top. Sad nisam probao Žohijevu, ali tvoje je, to su nebo i zemlja, eto, možda kažem ljudima. I svakom ko gleda ovo, nek slobodno ode do ekipe, uvijek neko nešto sprema tamo, tako Melite? Evo sad ovaj novi član Aleksa nam sprema neki pasulj. Jučer spremao gulaš i tako. Da. Reci mi, pošto si bio na dosta tih projekata tamo, Kafe Zale projekta, gdje ti je teže, gdje je bilo malo lakše, sad ste kod Besima, gdje je više zanimljivije, da kažem, i tako dalje. Najiskrenije, najzanimljivije je bilo kod Šakire. Što? To je, ali je baš ono i...
teško videti neke scene. Da. Znaš, poneseš posle kući te neke traume, neke gluposti. Da, sad da. pazi, mi vidimo dosta toga što obični ljudi koji gledaju na Patreonu, naši prijatelji, a i moji neprijatelji, pojedini. Da. Znači, kad sam pričao o ljudima s Patreona, nisam pričao za sve. Samo pojedinci koji me pljuju mogu da mi se napasu, mude onako pošteno. Bravo, bravo. I to ako im ja dozvolim. Znači, da nemaju karijer, da nemaju zagnojene, one kako se zove. Da, da nema herpesa, da nema simflexa i tako dalje. Dobro, dobro. Znači, tamo je bilo najzanimljivije, ali reci mi, ipak, nekom, po nekom mom mišljenju, mora da je malo jednostavnije da se radi kod besima, da je sve čisto, da kažem. Sve je sagrađeno, spušta se plafon, tako dalje, nego da krpiš tamo kod Neđmije i Šakire. Da li se slažeš? Pa ne, da se navlači mogled izbija prča na izida. Džabe, no, možda navlačiš do preko sutra, opet će izbija. Da, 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 da. Dobro, prešli smo na drugu, treću, četvrtu, petu tačku ove emisije. Meli ti već upoznat zašto ovo snimamo, to je počelo od Dušana iz Mladenovca, on se bavi humanitarnim radovima i ovaj, započeli smo ovo i Meli ti je rekao, naravno, naravno hoću da učestvujem. Teo bih da te pitam, ti svaki tvoj dan je neka humanost, da kažemo, tamo gradiš ljudima i tako dalje. Kako gledaš na tu stvar? Da li to treba ljudima da se pomogne? Kako ti to gledaš na to? Ljudi kao ljudi iskreno ne zaslužuju nikakvu pomoć. Ako se mene pita, oni zaslužuju dobre, mati. Da. Znači da ih ono usere čovjek. Da. Počeš od kujtima, čazima, tonija. Znači dobro da ih čovjek isprebija, ono što se kaže da ih pregazi, ko tek da ih pregazi. Da. Znači samo zbog one dece se ovo radi, ne zaslužuju deca takav život. Da kažemo, da pojasnimo ljudima zato što, na primjer, ti pojedinci, umjesto tu paru što imaju... Moram samo da pišem publiku, izvini. Dajte. E, ljudi, vi ste vi čujete nego Kani i ja. Znači, samo malo piše, 15 minuta, 10 i posle muziku što... Idemo dalje. Idemo dalje. Koja si legenda. Što se to kažem? Da pojasnimo ljudima zašto to kažeš, zato što, na primjer, Toni, a i neki drugi, tu malu kintu što donesu u kuću, oni to prokackaju ili rade neke druge stvari. I nije mala kinta kad pogledaš. Znači, kutim kad radi, on radi svaki dan, on zarađuje više od mene. Nagradi više. Znači, da on nema da kupi kilo hleba kad dođe u subotu, nego dođe kući i pijan i naduvan. Da. Pa ne, ja sam uvijek rekao, svaka čast ekipi što i tebi, mislim ti si ekipa, što to radite i kupujete i sokove i ne znam ni šta, pelene i hleb, klopa, bla bla bla, sve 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 u fullu. Ali to negde i mora da ima nekog kraja i mora da se neko opameti. Na primjer kujti, eto, da kažemo, da pričamo otvoreno. Ne može stalno neko da ih hrani, znaš. Pogotovo ne ako imaš 10 porodica gde si bio i radio projekat i onda sad svi 10 da hraniš, to je nemoguća misija. Tebe te pitam, uvek pitam goste za tri pitanja, brza pitanja ako može. Prvo ću da. Ajde, počinjemo lagano. Pljeskavica ili ćevapi? Ćevapi. Sladoled ili baklava? Sladoled. Kamen ili žohi? Ali brza pitanja, brza odgovori. Teško, teško. Žoha. Opet ti kažem, ne mogu da ih odvojim, to je meni u jednom paketu, ono, kumovi su. Da, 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 da. Ali svakog do sada koga sam pitao to, kaže, ne znam, ne znam, ne znam. Dobro, znači, nećeš da biraš nikoga. Ili imaš neku zanimljivu anegdotu, ovako što mi nismo znali iza kamere, nešto da ispričaš? U vezi bilo čega. Evo, kad sam počeo da snimam za Kafe Zale i treća emisija valjda izašla.
Ja idu su da kupim neku kopicu ispred, pošto ono, živim u centru, imam tu neke restorane i neke foodove pored. I izašao da kupim, mene Glover prepozna. I čovjek krene mi čestita da se pozdravlja sa mnom, ja ga gledam onako bledo, rekao, izvoli ti si, kao pa gledam sam koje klipove druže, kao pa kafe zavre, rekao šta je to? Kao ti si Melitu, ne, rekao pomešao si me s nekim. Ja otišao, kupio sve i vraćam se i on i dalje čovjek čeka. Kaže, ma ti si ugled, da te taj, bo nisam, ja te pomešao si me s nekim. Ja ušao u ulaz i izlazim posle 3 sekunde. Rekao, brate, izvinjeno, morao sam da ti izgasiram. Pa, brate, to moraš da očekuješ, znaš, prepoznajete ljudi. E, to je bilo treća emisija kad izašla od prilike. Da, da, I to da. je bilo nekako zanimljivih onda. Da. Pa ne, brate, ti si tamo, evo i ja što nisam svaki dan u klipovima, ni svake nedelje, i mene su ljudi prepoznali u Nišu, na primer, kad sam sletao, znaš, ono, svuda ima gledalca. Melite, za kraj imaš nešto da dodaš? Želeo bih da pozdravim Nevenu Kolor, sponzora unutrašnjih radova. Zapratite nas na Patreonu, to nam jako znači. E, A za majice? da, i majice naručite na sajtu, ne znam sad kako se zove sajt tačno. Da pojasnimo ljudima, Dule ili Prcko, nebitno, kad snimaju, uvek prepuštaju odjavu Milošu. A već je, ja mislim, Miloš dosadio i Dući i Prcku i Nevenu Koloru. Narodu svima dozadio. Da. Ništa, ja uvijek imam za kraj emisiju, imam ovaj, tebi da prepustim odjavu, ali da imitiraš Miloša. Znači, izbaciš ovaj Nevenu Kolor i majice i sve to. Da li ja mogu da kažem? Da li ja mogu da završim ako sam I na kraju kaže, hvala vam što ste gledali i... Vidimo se u sledećim klipovima. Da ste mi živi i zdravi. Tako je. Podržite Melitevu pesmu na Zale Music, ljudi. Mogu sad normalno odjeho. Zapratite Baneta Gastusa, pomozite ovom kanalu, bit će mnogo lepog sadržaja, zanimljivog. Razgovarao sam i s Milošem da i on bude jedan od gostiju. Jel pristao? Izdrži toliko. Bar miris nećeš da osetiš preko A jel kamere, ako ništa. pristao, rekao, jel pristao? Da, hoće, hoće. Znači, možemo da očekujemo Miloša u narednim klipovima. Naravno. Hvala ti opet puno, brate, i gledamo se uskoro. Nema na čemu, bare. Vidimo se. Ćao. Vidimo se, sve najbolje, pozdrav.